Pa nalazimo se na jednom sigurno najlepših mesta na svetu, to su vrtići, to su mesta gde borave deca, gde se čuju dečiji osmesi. Danas smo u poseti vrtiću Švrća u Kragujevcu i Kragujevac je grad koji je primjer odlične prakse podrške porodicama, naročito porodici sa decom, grad čije su mere populacione politike na najvišem nivou, a Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju je takođe tu da zajedničkim aktivnostima uradimo sve da bi poboljšali demografsku sliku u našoj zemlji. Grad Kragujevac je jedan od 52 lokalne samouprave koje je dobilo sredstva iz našeg ministarstva, ukupna sredstva koje su raspoređenja za mere populacione politike je ovaj put 400 miliona dinara. Grad Kragujevac je dobio nešto manje od 15 miliona dinara i ova sredstva će da budu usmerena ka zamenu stolarije upravo u ovoj ustanovi u kojoj se nalazimo. Takođe, deo će da bude usmereno u dom zdravlja sa merama koje su usmerene ka unapređenju reproduktivnog zdravlja ženja, takođe i čitav niz drugih mera kao što je nabavka udžbenika za svu decu prvog razreda. U svakom slučaju dopunjujemo se zajedno sa lokalnom samoupravom, a sve sa jednim ciljem da nas bude što više. Upravo su ovo najlepše naše aktivnosti gde se efekti našeg zajedničkog rada mogu da brzo vide i jedva čekamo već od septembra pa do kraja godine da posećujemo sve lokalne samouprave koje su dobile našu financijsku podršku, da vidimo i pokažemo šta smo zajedno uradili, a napominjem, jedini isključivi cilj jeste da se ovakvih dečijih osmeha čuje što više, kao što je upravo sada što čujemo.